Nisko zida svako ko zida do zvezde. Zamislite, to je rekao konstruktor nuklearne bombe, Edward Young. U tom paradoksu između zidanja, stvaranja i uništenja svega što je Mako do tada stvorio, nekako mi pronalazimo rešenja i razloge zašto, evo, radimo posao kojim se bavimo, zbog čega slikamo, radimo grafike, vajamo, bavimo se prodornošću jezika vizualne komunikacije u pozorištu, na filmu, u svim medijima koje omogućavaju da ovaj jezik kojim se ja sada koristim bude nekako u drugom planu, da u prvom planu bude najdirektniji utisak koji se može steći, a to je da oko, kao deo mozga, a ne organ za sebe, neposredno sve sadržaje do koji se nalazi ispred njega pamti, a posle mi uslužno samo privodimo u našoj pažnji, našoj svesti, ono što nam je neophodno. U ovome poslednjem što sam rekao je odgovor zbog čega je značaj vizualne komunikacije, likovnih dela, dela primenjenih umetnosti, svega onoga što predstavlja interakcija, dakle, te sive mase kod čoveka i onoga što se pred njime događa, ima smisla. Ulješa Colić je 25 puta do večeras izlagao i predstavljao svoja dela javnosti onih koji se prvi puta susreću sa ovakvom vrstom izazova i stručne javnosti. Ono što je kod njega specifikum jeste da on je pedagog likovni. Likovna pedagogija podrazumeva jedan poseban oblik usavršavanja i pedagoga i onih od koji biste da napravite svoje naslednike. To iskustvo nam je zajedničko. Zajedničko nam je iskustvo crtanja i meni je zadovoljstvo bilo iz tog razloga da večeras njega predstavim na ovoj 26. njegovoj izložbi koja ne predstavlja ono što bismo mi nazvali autentičnom likovnom umetnošću moderne, već jednog drugog perioda. Perioda kada više nemamo spiralu kretanja, ali postoji i dalje vertikala, posebno kod onih koji o moralu u velikoj meri razmišljenju, a to je period postmoderne, jednog okretanja, nažalost, ne sa mnogo razloga u krug, jer iza svakog postmodernističkog ili iza svake postmoderne se pojavljuje druga postmoderna, drugo nešto postmodernističko, pa upravo iz tog razloga ja sam voljan da nekako afirmativno se obnesem prema ovoj instalaciji koja pretpostavlja i klasična dela likovnih umetnosti i ono što bi se po instalaciji kao jednoj interpretaciji likovne savremene umetnosti moglo reći. Mika Antić je očigledno katalizator mnogo toga što se dešava ne samo u Novom Sadu, ali pre svega u Novom Sadu. On je želeo da bude važan za Novi Sad i uspeo u tom. To se retko kome dešava. Do te mere biti čovek koji jedan put kao nekakav magnet sakuplja sve raznolikosti na jedno mesto. Evo, na ovom mestu večeras, makoliko ono bilo impozantno po broju vas koji ste ovde prisutni, mi imamo priliku da po onoj prvoj rečenici koju sam izgovorio, verujemo da će Uglješa Colić graditi do zvezda i iznad zvezda. Ja čestitam. Hvala. Ta izložba je zvanično otvorena. Bravo.